Dobrodošli, dragi moji. Iako na prvi pogled izgledom podsjeća na domaću projaru, reč je o neverovatno mekanoj izlivnoj piti sa sirom. Sve se meri čašom od 200 ml, tako da je recept vrlo jednostavan za praćenje. Priprema se u samo jednoj posudi za manje od 10 minuta. A rezultat je savršen spoj spoljašnje hrskave korice i sočne unutrašnjosti sa krupnim kockicama sira. Odličan izbor za brz doručak ili večeru koji svima uspeva. Upalit ću sveću da stvorim ugodan i topao trenutak. U posudu sipati 2 čaše jogurta. I samo da još jednom napomenem, sve se meri čašom od 200 ml. Dodati 2 jaja i sve dobro promešati da se jaje i jogurt lepo sjedine. Dodati pola šolje ulja. Dodati 1 pecilni prašak i sve ponovo dobro promešati. Dodati 1,5 čašu mekog pšeničnog brašna i sve dobro promešati da se brašno lepo sjedini sa smesom. Ako vam se dopada ovaj jednostavan i brz recept, zapratite kanal Čarobna varjača i ne zaboravite da ostavite jedno srce. Za ovaj recept potrebno je 200 grama sira. Najbolje je da bude tvrđi sir, ali može i bilo koji, samo da se ne topi mnogo. Sir možete da izgnječite viljuškom. A možete i rukama, meni je iskreno lakše rukama, kako kome odgovara. Samo da napomenem, sir ne treba mnogo sitno da se mrvi, da ostane u komadićima. Izmrvite sir i promešajte da se ravnomerno sjedini sa ostalim sastojcima. Od ove smese mogu da se prave i mafini, ako više volite. Tepsiju možete podmazati uljem i brašnom ili samo uljem, a možete i staviti papir za pečenje, kako ko voli i šta mu je lakše. Kada se dobro promešate, stavite papir za pečenje i prebacite smesu u pripremljenu tepsiju. Možete posuti susam ili neke druge semenke, a možete i da ne stavljate ništa, kako ko voli. Moram još da dodam, ako je sir slaniji, ne treba dodavati so, a ako je blaži, možete po ukusu malo posoliti. Zagrejati rernu na 200 stepeni i peći oko 30 minuta. Ali kao i uvek, se zavisi od rerne, ne peče svaka rerna isto. Pa je najbolje da pratite da lepo porumeni odozgo. Kada dobije lepu zlatnu boju, onda je gotova. Kada je gotova, ostavite je par minuta da se malo prohladi, pa seći dok je još topla. Prelepa je i topla i kada se ohladi, ostane mekana i sočna i kasnije.
Ovo je jedan od onih recepata koji uvek dobro dođu kad nemate mnogo vremena. Jer sve ide u jednu posudu i samo se izmeša. Nema komplikovanja i zato je baš praktična za često pravljenje. Ja je često pravim kad hoću nešto brzo, domaće i jednostavno. Da ne stojim dugo u kuhinji. I stvarno je zanimljivo kako od jednostavnih sastojaka može da ispadne nešto baš ukusno. Dragi moji, nećete pogrešiti ako probate ovaj recept. Stvarno je jednostavan, brz i uvek dobro ispadne. Čak i oni koji ga prave prvi put, ovaj recept ne može da ne uspe. Sastojci su obični i jednostavni i sve se meri čašom od 200 ml. Ovo su oni recepti koji se uvek isplate, jer ne zahtevaju neko posebno iskustvo, nego se samo sve sjedini i stavi u rernu. I baš zato mi se sviđa ovaj način pripreme, jer nemate mnogo posla, a dobijete lepo domaće jelo. Kao što sam rekla, sastojci su obični, sve se meri čašom od 200 ml, tako da nema nikakve zabune oko merenja. Leto je krenulo i stvarno je mnogo lakše kad se ne provodi puno vremena u kuhinji. Dragi moji, to bi bilo sve za danas. Hvala vam od srca što ste bili tu i što ste gledali ovaj recept. Nadam se da će vam recept dobro doći i da ćete uživati ako ga budete pravili. Dragi moji, šaljem vam veliki srdačan pozdrav. Svima budite mi dobro i vidimo se u sljedećem receptu. Puno pozdrava od čarobne varjače.